Gosti u studiju večeras, Cecilija Heisler i Katarina Đurić, motivaciona savjetnice i članice Restarta. Dobro večer i dobro mi došle. Dobro večer. Dobro večer. Evo, pre svega da kažemo nešto, šta je Restart? Restart je udruženje za pomoć zavisnicima i bivšim zavisnicima. Bavimo se motivacijom zavisnika na rehabilitaciju, razgovaramo, savjetujemo roditelje, držimo edukativno informativna predavanja po školama, trudimo se da probudimo javnost da se više uključi u borbu protiv narkomanije. Imamo također i program za resocijalizaciju bivših zavisnika. Radimo se ljudima, trudimo se da stvarno izađemo u susret i da im pomognemo. Restart je svoj život počeo u Novom Sadu, a već više od godinu dana funkcioniše u Subotici. Gde i na koji način? Svakog drugog petka održavaju se motivacioni sastanci u Kancelariji za mlade, znači to je opštinska zgrada nova, je li tako? U 6 sati popodne. Tako da svi koji imaju problem su dobrodošli da se ohrabre, da čuju životnu priču nekog ko je zaista prošao kroz sve to i ko zna kako se oni osjećaju i želi da im pomogne i da im pokaže da postoji način da promeni svoj život. Mi smo još evo pred krajem, ali u svakako mesecu borbe protiv zavisnosti. Da li se slažete sa mnom da možemo i treba da pričamo o bolestima zavisnosti 365 dana u godini, tačnije 12 mjeseci, a ne samo u novembru? Svakako. Ali još uvek kada se spomene narkomanija, ljudi pomisle na neki mračni kutak gde retko ko želi da zalazi i ja mislim da je od vitalnog značaja da se o tome javno govori, da bi se prevazišla sramota, da bi se prevazišle tako neke predrasude i da bi se stvarno ljudima dala šansa da se suoče sa problemom koji imaju. Koliko je teško mladim ljudima da pre svega potraže pomoć? Obe ste motivacione savjetnice i razgovarate sa mladima koji su se na neki način osmelili da, pored svih tih generalnih tabua sa kojima se susreću, pričaju i s nekim podele svoj problem koji ga imaju. Koliko je njima teško da učine taj neki prvi korak? Pa, verovatno je to najteži korak. Oni već kada stignu u kancelarije Restarta, osete prihvatanje, osete ljubav, i tada već put njihovog uzdravljenja može da počne. Najteži je upravo taj prvi korak. I tu je problem je da priznaju uopšte da imaju problem. To je prva stvar. Potom, osim te negacije i sramota, taj, ne znam, stigma. Tako da ja bih stvarno pozvala mlade ljude koji imaju problem da se odvaže i da daju sebi šansu. Koliko često roditelji dolaze po prvu informaciju o Restartu, pa tek onda deca koja imaju problem? Pa, obično, dobro, sad konkretno pričam za sebe, kako sam ja imala iskustvo, znači oni sigurno imaju drugačije, da, znači ja sam izlazila, znači nalazila sam nekako, znači te ljude kojima je potrebna pomoć, ili su neki prijatelji koje znam od ranije, ili, ne znam, recimo, sticajem okolnosti od starijeg sina, neke poznanice, prijatelji, znači, to je sve jedan uzak krug, onako, nekih ljudi. E sad, roditelji isto, znači, dolaze da traže pomoć, ali retko kad sami, znači, pre će doći već u paru, znači, sa detetom, zajedno, tako da, znači imaju ovako i onako jedna i druga varijanta da mogu doći, znači da dolaze sami, a i da dolaze sa detetom, ali teško je, znači stvarno, ko što ona je rekla, jako, jako teško dopreti do njih, jer većina njih to drži onako nekoj tajnosti u kući, zna porodica i malo ko drugi, neki se stvarno bliži, znači članovi porodice se bukvalno ono iznenade kada saznaju da je neko kojim je, znači ono možda svaki dan ispred nosa, nemaju pojma da prolazi kroz tako nešto. Da li roditelji često nisu svesni da u porodici imaju problem za koji treba vremena da se reši, pa nemaju dovoljno strpljenja, da jednostavno istraju u tome, u zajedničkoj borbi, da se ugleda svetlost na kraju tunela? Pa,
roditelji veoma često, što je jako tužno, poslednji saznaju da im se dete drogira. I postoji tu ta užasna poteškoća da priznaju da je njihovo dete sposobno da upadne baš u takve neke probleme. Negiraju postojanje problema i onda zbog toga ne može da se reši. Cecilija, ti si osoba koja svakako podeli svoju priču sa ljudima koji dođu u Restart, pa evo, da li bi bila voljna da nam kažeš kako je to kod tebe išlo, kojim tokom? Da, pa ja mislim da je podeliti lično iskustvo od vitalnog značaja, zato što se tu prepozna i istinitost priče i to da u stvari to donosi život. Mislim, kod mene je priča počela onako nekim klasičnim tokom, prvo eksperimentisanje sa marihuanom i posle toga sam ja u stvari uzimala sve što mi se nudilo, zato što mi je droga pomagala da održim taj život iluzije koji mi je bio draži od stvarnosti. Imala sam previše velika očekivanja od života zato što sam kao mala bila zvezda, bila sam primećena, bila sam veoma talentovana i jedva sam čekala da porastem i kada je zaista došao taj moment da ja se afirmišem kao osoba koja negde već gleda sa odraslim očima na svet, naišla sam na društvo koje je bilo disfunkcionalno i stvarno sam se razočarala. Tako da sam odebrala taj tako set iluzije koje je droga održavala. Nisam birala stvarno, uzimala sam sve što mi se nudilo, jako dugo sam se držala podalje heroina zato što sam smatrala da je on veoma opasan i gledala sam tako prijatelje koji su propadali, koji su se menjali i uvek me to plašilo. E sad... Kako je došao taj susret sa heroinom? Ja sam dosta kasno krenula da uzimam heroin i desilo se kada sam se sa 25 godina prvi put onako vratila kući i gde mi je otac rekao da je dosta bilo mojih putešestvija i tako tih začaranih krugova, gde sam se zaposlila i gde sam se prvi put našla onako u fioci iz koje sam želela da pobegnem ceo život. Znači da zauzmem neku poziciju u društvu, to mi se užasno sve činilo sivo i neprihvatljivo i kao čin predaje, kao neki kukavički način da u stvari izvršim samoubistvo. Svesno sam odabrala heroin, zato što mi je bilo potrebno da imam neku distancu između sveta koji me okruživao. Da li je to najčešći put i drugih mladih ljudi ili oni imaju neke druge puteve kako su došli do heroina? Da li su sve priče različite, a na neki način slične? Eto, vaše iskustvo sa ljudima koji dolaze u Restart. Da, pa svako ima svoju priču. Uglavnom je sve to eksperimentisanje, beg od stvarnosti. Da li je moguće da nedovoljno hrabrosti za suočavanje sa svetom, sa današnjicom? Da li je to tako? To je to bežanje. Znači, susrećemo se sa ljudima koji potiču iz najrazličitijih slojeva društva. Imaju veoma različite okolnosti porodične i jednostavno droga ne bira. Dovoljno je to da negde imate potrebu da pobegnete umesto da se suočavate sa problemima, da niste borac, da imate potrebu da se dokažete. To su u stvari najčešći razlozi. Roditelji često kažu ne dajem svom detetu dovoljno novca, nikada ono neće posegnuti za drogom jer nikada nema kod sebe dovoljno novaca. Da li je to istina ili zabluda? Snalaze se. Znači, ne mora roditelj da finansira, oni već koji su doneli znači tu odluku i krenuli tim putem, oni će se snaći, imaju svoje načine, a nadovezajući se na nju što ona malo pre rekla, znači to da se nemaju hrabrosti za suočavanje sa tim što život nosi, kod mladih puno puta bude i ta situacija za dokazivanje, znači pošto je to sad kao in, znači to je kao neko merilo koje
koliko faca, ko šta uzima, koliko si ti opasan, koliko smeš. I sad neko možda od tih mlađih koji su onako, eto, na toj nekoj ivici, nisu toliko primećeni u školi, a želeli bi da i oni budu face ili ne znam, znači onako malo opasni likovi ili curice, oni misle da će, znači, sa time, ako naprave taj korak ka tome, dokazati da su oni dovoljno hrabri, da oni znaju sa time da rukuju, da će oni izaći na kraj s time, da to nije tako strašno jednom, dva puta. Mislim, ako mogu drugi, zašto ne bi mogu ja? Samo što oni ne znaju, znači, drugu stranu te medalje, da se to ne završava samo na jedan. Da li imamo slučajeva da neko pokuša i da nakon toga zaista uvidi neke stvari vezano za to bežanje od stvarnosti i odustane od daljeg eksperimentisanja, i koliko je procenat onih koji, nažalost, skrenu pogrešnim putem? Veoma retko se dešava da neko počne da eksperimentiše i da se tu zaustavi. Znači, ja poznajem neke ljude koji su izašli iz toga, nisu se udubljivali, ali to je stvarno veoma retko. Obično je kada otvorite ta vrata, u najvećem broju slučajeva, tu samo idete dublje i tražite nove senzacije. Što se tiče samih mladih, naročito u srednjim školama, malo toga se priča, u udžbenicima imamo jako malo informacija šta je u stvari zavisnost i kako se razvijaju različiti oblici zavisnosti. Da li mi imamo dovoljno, tačnije nedovoljno materijala kada su u pitanju mladi, nedovoljno informisanja mladih na ovu temu, jer mladi kažu, pa ne znam, imam druga koji koristi marihuanu već 2-3 godine i nije se pod znacima navoda navukao. Da li je to još jedna istina ili zabluda? To je jedna onako od najopasnijih zabluda, zato što uglavnom marihuana otvara vrata ka zavisnosti. Činjenica jeste da se stvarno malo toga radi da bi se deca informisala na pravi način. I Restart se trudi da deci priđe na način koji je njima prijemčiv, da u stvari razgovaramo sa njima, da podelimo naše životno iskustvo, da im damo priliku da nas pitaju, ako smo mi već prošli kroz sve to, da ne bude to zabadava, da eto stvarno bude od svega toga, od naših pogrešnih izbora, da bude i koristi. I da deca mogu da nas pitaju i mi smo veoma otvoreni da podelimo naše iskustva. Tako da vršimo preventivna predavanja po školama, i mislim da je to onako, ja imam posebno na srcu da sa decom delim dok još nisu pošla. Kako oni reaguju na ta predavanja? Zavisi kakva je sredina. Ima dece koje su veoma otvorena i onda je to pravo uživanje. Ima li pitanja nakon predavanja? Koja su to pitanja? Šta ih zanima uglavnom? Jako su radoznali i uglavnom ih zanimaju pojedinosti iz našeg života. Eto, koje su posledice korišćenja droge, kako se mi sada nosimo sa svim tim, na koji način smo zadobili našu slobodu, kako izgrađujemo ponovo naš život. Tako. Koliko je teško bilo izgraditi ponovo, to jest krenuti iz početka, okrenuti novu stranicu i krenuti iz početka kada si ti u pitanju? Pa, najteže je bilo krenuti. Zato što je to značilo da pogledam sebe u ogledalo na način na koji sam, mislim, uvek sam bežala od istine. Uvek sam bežala od toga ko zaista jesam i bilo je veoma bolno. Čitav taj proces gde sam morala da menjam svoj karakter, gde sam morala da menjam svoje navike, to je kao kada skrenete sa utabane staze u mračnu šumu i stvarno ste nesigurni i ne znate šta vas čeka. Ali čim sam počela nekako da osetim taj ukus slobode, prvi put kada sam osetila taj miris, ukus slobode, to te posle vuče. Da li si imala motivacionog savjetnika tada kada si počinjala svoj novi put? Da, koliko je bilo bitno imati, a on je bio. Da, u Restartu. Ja imam dosta specifičnu situaciju, ja nisam bila na rehabilitaciji
u izolaciji, u rehabilitacionom centru. Ja sam došla u Restart i završila sam tamo dnevni program, što se jako retko dešava, i ostala sam u svom stanu, znači nije se promenilo ništa u mom okruženju, ja sam se menjala, moji izbori su se menjali, moji stavovi, i na taj način se u stvari i menjalo moje okruženje i moja stvarnost. Tako da su ljudi u Restartu radili sa mnom, imala sam svaku plan svakodnevnih aktivnosti, podršku potpunu. Koliko je bitno kada se krene u proces odvikavanja da se ima plan dnevnih aktivnosti, da se ispuni dan, da tok misli ne bi skrenuo u pogrešnom pravcu? Koliko ti je to bilo bitno? Pa mislim da bez toga nema ništa. Znači to je ono što je potrebno da bi se stvorila, kao da bi se stvorio okvir u kojem ti možeš da funkcionišeš. I te svakodnevne aktivnosti, makoliko se one banalne činile, one u stvari su mi pomogle da izgradim čitav novi život. Znači, kroz te svakodnevne male aktivnosti se ti u stvari vežbaš i izgrađuješ svoju ličnost. Rekla si da si ti specifičan slučaj, ali uglavnom se, kada su bolesti zavisnosti, pogotovo kada je odvikavanje od droge u pitanju, preporučuje ta izolacija. Svakako. Zašto? Zato što je mnogo teže ostati u istom okruženju. Zato što su to sve okidači koji proizvode kod tebe da želiš da se ponašaš na način koji ti je ustaljen. I onda je mnogo lakše jednostavno se izmestiti iz okruženja i u nekom drugom okruženju koje je sigurno, gde vlada onako potpuno jedan drugačiji ambijent, da se ta promjena dešava tako kao u nekom inkubatoru. E sad, ja sam izabrala teži put, to je bio moj put, ali mi preporučujemo rehabilitacijone centre. Svakako, sad ćemo malo samo da dotaknemo se teme resocijalizacije. Tebi je onda u svakom slučaju ta sama resocijalizacija bila lakša u odnosu na one koji iz neke izolacije ulaze u nove, imaju taj susret sa dilerom, možda, jeli se mi mojiću putem. Kako je njima, znači kako je tebi bilo, a kako je njima, eto, iz vaših nekih iskustava? Znači, ja sam tokom moje rehabilitacije paralelno imala i resocijalizaciju. Znači, ja sam ostala u svom stanu, moj diler je ostao u mom dvorištu, ja sam se sretala s njim, tako da, bivši muž takođe. Ali je zanimljivo to kako sam sretala te ljude koji su mi u stvari okidači za sve ono staro, tačno u momentima kada mi je bilo potrebno. I išla sam paralelno ta dva procesa. To je stvarno mnogo teže i ljudi koji završe tu obnovu svog uma i promenu svoje ličnosti, kada se vrate u okruženje koje su ostavili, dožive šok. Dožive šok i potrebna im je stvarno podrška. To je isto tako dugotrajan proces, zato što ih sačekuju egzistencijalna pitanja, sačekuju ih odnosi koje su ostavili. Tako da pružamo tu vrstu podrške i meni je stvarno drago što mogu da radim sa ljudima, zato što sam prošla to i mogu da podelim svoje baš lično iskustvo. Neka iskustva iz kancelarije Restarta u Subotici? Pa isto opet da se nadovežem na nju. Znači, ta obnova je potrebna i kod većine se dešava da se desi samo ta fizička obnova. Znači, temelji nisu bili dobro postavljeni. Znači, treba full obnova, znači ne samo tela, uma i duha isto tako. Znači, čitav paket zajedno, jer ako nešto bude nedostajalo, znači ta osoba nije spremna da se susretne opet sa spoljašnjim svetom i pitanje je samo vremena, znači kada će opet iskušenje da zakuca na vrata i neće biti spremna. I tako kao ona, ja kao motivacioni savjetnici, znači konkretno ja, svaki dan, znači imam ljude koje zovem i to više puta na dan imamo kada se sastajemo, znači određenim danima radimo određene stvari sa njima. Tako da to nije ono kao checking, provera, nego jednostavno da oni osete, već kad su napolje,
da imaju nekog pored sebe ko misli na njih, znači da ih bukvalno njima je ljubav nenormalno potrebna. Znači to je stvarno jedna od glavnih stvari koja njih u stvari privuče, jer su navikli na odbacivanje, na okretanje glave, na pljuvanje na sve i svašta, i kad im pristupi neko ko zna ko su, a nema taj stav, e to će ih uhvatiti. Znači, automatski već oni budu privučeni sa time. E sad, dalje, puno znači, zavisi od same osobe koliko je stvarno voljna i željna da menja to u čemu jeste. Jer neki nisu spremni. Znači, dođe kao, ali u stvari još, što kaže, još nije poljubio patos dovoljno da bi stvarno donio tu odluku ili donio tu odluku. Ali smo mi zato ovde, znači... Svakako, uvek ste tu, ali što se tiče samog izlaska iz izolacije, početka novog života, za bivšeg zavisnika svakako znači susret sa porodicom koja ga je možda poslednjih 5-6 godina ili samo godinu dana gledala u nekom drugom izdanju. Kako on doživi šok, tako doživi i porodica na neki način šok, ovoga puta pozitivan, ali je teško da prihvati vezane za neke stare navike zavisnika, pa očekuje uvek od njega, evo sad će ponovo početi. Da li je to jedno otežavajuće ili olakšavajuće okolnosti, da li savjetujete članove porodice kako da se ponašaju kada osoba dođe iz rehabilitacije? Svakako. Zato što je porodica naučila na određeni model funkcionisanja. Svesno, podsvesno urezani su načini ponašanja i kada se ta promjena desi, koliko god srećni bili, veoma se često dešava da su zatečeni. I mi smo otvoreni za razgovore, promjena na bolje, mislim, uvek se mora lakše prihvata. Tako da, jako je bitna ta podrška porodice. Stvarno, ima slučajeva gde su deca odbačena i od porodice. I to umnogo me otežava, zato što je onda osoba prepuštena stvarno sebi i u svim egzistencijalnim momentima. Tako da, porodica je tu baš onako od ključnog značaja. Rekli ste da zavisnike upućujete najčešće u rehabilitacione centre. Uglavnom su svi oni vezani za neke verske zajednice. Da li sam u pravu? Jeste. Omiljen deo. Zašto? A zašto to ono što sam malo pre rekla, bitno je. Znači, toliko je bitno da se oni izgrade, ne samo fizički, znači da se oporave i mentalno, nego i duhovno. Znači da znaju, ako im dođe moment slabosti, odakle da crpe tu snagu. Zaidemo dalje. Jer ja možda, ili ona, ili neko drugi koji je taj savjetnik, u datoj sekundi neće biti u tom momentu ili u nekoj situaciji pored, baš kad jako zatreba, a opet da oni znaju i da budu toliko duhovno, znači ojačani, da oni mogu sami da reše, znači, situaciju, da ne moraju mi se kroz čitav svoj život da nekoga vuku za sobom koji će stalno, ej, nemoj tu, nemoj tamo, ili pazi na ovo, ili pazi na ono, ne, jednostavno, znači, kad Bog obnovi osobu, znači, ovo govorim iz iskustva, jer sam videla, ta osoba je obnovljena i toj osobi posebno možete staviti na sto sve, ona će reći ne, hvala, ne treba mi. Zato što snagu crpi iz nečeg što je mnogo iznad svega ovoga što mi stvarno možemo da vidimo svaki dan. I vezano još za to, za porodice, da puni mnogi centri, znači praktikuju to kada ovisnik uđe unutra i postane štićenik, znači da posle određenog perioda, mesec, mesec i po dana otprilike ili možda malo više, zavisno od osobe, porodica dolazi u posetu. Znači, oni mogu da vide tu transformaciju upravo šta ta osoba, znači njihovo dete, prolazi. Mogu da vide osoblje, većinom slučajeva svi koji rade su bivši ovisnici. I to su već ljudi koji imaju za sebe 10-15 godina čistog života, imaju porodicu. Znači, to je onako i za te roditelje ohrabrujuće jako kada mogu da vide, znači, bukvalno na delu. Šta je to kada se dešava ta promjena.
Što se tiče samih centara, tamo, pored redovnih predavanja ili molitvi u mnogim slučajevima, ima i rada i funkcionisanja na dnevnom nivou, znači porodičnog, ako može tako da se kaže. Kakav je vaš stav? Evo, baš me zanima, pošto ste vi bili u kući i taj deo posla odvikavanja odradili kod kuće. Kakav je vaš deo stava? Jeste posetili neki od centara? Da, pošto mi i dovozimo, da, lično ih pomažemo im baš da uđu, stavimo ih u kola i odvezemo. Da, da, da. Tako da, bilo je momenata kada sam na neki način želela da i ja prođem kroz svoju rehabilitaciju na taj način. Zato što tamo imaju zajedništvo, imaju jedni druge i svi koji su tamo prolaze kroz istu stvar. A ja sam bila jedna okružena ljudima koji me vole i prihvataju, ali oni su dobro, a ja sam ta kojoj treba pomoći. Tako da sam u tom smislu bila nekad, eto, tako malo usamljena, a mislim da je jako bitno da su, eto, oni zajedno tamo, da dele sve što kroz šta prolaze. Da li je lako danas i da li imamo dovoljno rehabilitacionih centara i da li je lako ući u jedan od njih? I kako pravite izbor koga ćete gde da odvezete? Pa, to sve zavisi od tipa ličnosti. Postoje rehabilitacioni centri i u inostranstvu, u Sloveniji, u Italiji, tako da ako je neko, u Italiji postoji civilni centar, San Patrignano, tako da ako je neko, eto, ako nekom odgovara više ta varijanta, mi smo otvoreni za to. Zavisi od toga ako je neko izrazito katolički vaspitavan, postoji katolički centar. Ako je neko otvoren, preporučujemo drugi centre, evanđelski, protestantski. Svi oni koji se osmele da uđu u ovaj proces odvikavanja moraju ući čisti, jel tako, u rehabilitacioni centar i moraju barem nekih 7 dana biti u potpunosti bez uzimanja bilo kakvih narkotika ili je možda više. Da li se nešto promenilo između? Pa, u suštini to isto sve zavisi od centra do centra. U većini slučajeva postoji taj zahtev da budu čisti od supstance, mada nekad je lakše tu apstinencijalnu krizu izgurati u centru. To isto sve zavisi od slučaja do slučaja. Evo, samo evo, da mi odgovorite vezano za te rehabilitacione centre. Da li po vašem mišljenju u Srbiji imamo dovoljno rehabilitacionih centara? Svakako bi trebalo da bude više. Naročito ženskih centara. Da, definitivno ženskih. Ženskih centara, zato što žene imaju drugačiji mentalni sklop, emotivni sklop i osjetljivije su, teže se odlučuju na rehabilitaciju, treba im pristupiti na drugačiji način. Bilo bi odlično kada bi postojao i civilni centar u našoj zemlji. Tako. I jedna od otežavajućih okolnosti svakako je i što narkomani posežu za kriminalnim radnjama kako bi dostigli, to jest dobili novac za svoju dnevnu dozu koje kasnije premašuju neku određenu sumu jedne prosečne plate, mogu bi se reći, u Srbiji. Pa eto, kako komunicirate sa njima i da li vam takvi problematični ljudi dolaze u sam centar? Kriminalne radnje. Pa, krađe, da, od roditelja, prokreće od... Svakako, pa to je nekako sastavni deo. Nažalost, to ide sa tim. E sad, ljudi koji dođu u restart, nekako, mi nismo imali problema zbog toga, zato što taj novac koji je potreban za drogu, on je prosto imaginaran, znači on postoji samo za tu svrhu. I moraju da se snalaze. Kako god, krađe su, nažalost, sastavni deo tog života.
česti problemi sa policijom, krivične prijave i sve. Kako to regulišete za nekim ko treba da uđe u rehabilitacioni centar i želja mu je da se na neki način oporavi od svega toga i to sve što je radio nesvesno, možemo da kažemo da je nesvesno ostavi iza sebe? Pa da razgovaramo sa policijom, sa roditeljima, ako je potrebno da se pojavimo na suđenju, da pružimo podršku, mi smo tu. Ali posledice su tu za svaki izbor i za tu vrstu ponašanja. Ponekad je potrebno da se prvo regulišu te zakonske stvari da bi uopšte mogla da uđe u rehabilitacijni centar. Koliko traje jedan proces rehabilitacije? Da li to zavisi od slučaja do slučaja, ali je to u proseku? Da li možemo da kažemo da je jedna osoba u potpunosti zdrava i čista? Pa teško, zato što stvarno zavisi od osobe. Nekom je dosta, znači dovoljno godinu dana, godinu i po. Ima ljudi koji su po 9-10 godina unutra, jednostavno uđu, očiste se, obnove se i ostanu tamo da rade dalje sa novima koji budu dolazili. Znači, skroz je onako individualna stvar u pitanju. Ima neko ko može da bude unutra, lupit ću 5 meseci, izađe napolje i okej je. Jer mu je dovoljno bilo da stvarno, znači da, što bi rekli, da se i probudi iz tog, da vidi koliko je to bila greška i koliko je jaka ta želja. Znači, za novim tim životom i da se to sve radi dalje kako treba. Svakog drugog petka su sastanci u Restartu u prostorijama Kancelarije za mlade. Koliko u proseku dođe mladih koji zatraže vašu pomoć na bilo koji način? Malo, ali to nam omogućava da se stvarno u svakom posvetimo. Da. Tako da stvarno individualno radimo sa svakim. Ja vam se zahvaljujem što ste bili moji gosti i svakako bi voljela da pričam o ovoj temi i malo češće. Hvala vam. Hvala ti puno. A toliko i od mene za večeras. Naravno, mi se vidimo i u ponedeljak u isto vreme. Prijatno.